ja razgovaram s mužem i samo njemu kažem, znaš, ljubavi, ja ću danas umrijet. Ja nemam više, ne mogu sa mamom i tatom ni da se pozdravim, ne mogu ni da pričam, znači nemam snage, on čovjek poludio, znači plače, vrišti, što je tebi, jesi ti normal, što mi kažeš? I tako te sve stvari, ja samo spustim slušalicu, ispustim njemu slušalicu i znači ja stvarno osjećam kako moje tijelo napušta. Kada ja samo mogu da kažem kako je bilo, kakav je znači to iskustvo bliske smrti bilo kod mene. I ja samo napuštam svoje tijelo, u tom trenutku se brišu svi događaji koje smo do sad doživjeli, znači koje smo prošli na planeti Zemlji. Nema više ni auta, ni novaca, ni muža, ni roditelja. Znači, sva se sjećanja brišu. I kada se to sjećanje izbrisalo, ja ulazim i dolazim, znači, gdje je neko samo bijelo svjetlo. Ja samo, znači, samo gledam i samo sam u tom stanju gdje je to bijelo svjetlo. I ja sam, ono, ne znam ja koliko je to trajalo, da li je to bilo sekundama, da li je to bilo minutama, mislim, nemam uopće, nema tu ni vremena, ni prostora. Ja se opet vratim i nekako sam došla do Njemačke gdje sad stanujem trenutno i tako da sam, znači, ono, bila polu mrtva, polu živa i nisam, znači toliko sam bila slaba da nisam ništa još ja tu mogla da osjetim šta se sve desilo u meni. Nakon tjedan dana dok sam bila u Njemačkoj ili 10, opet se ista stvar ponavlja. Samo tad si bila potpuno sama, jel? Bila sam sa grupom, tu sam bila sa grupom, ali u hotelu sam bila sama kada mi se to desilo, da. Uh-huh. I kada sam se vratila u Njemačku, znači tu sam bila sa mužem. I ono, trebali su me kao voziti u bolnicu, on kaže ne, ako te u bolnicu, i doktorica su rekla, ako te u bolnicu odvedemo, oni će te intubirati, nećeš više uopće ni izaći iz bolnice. I on kaže ne, ako će umrijet, neka umre doma, ali ja je ne vodim u bolnicu. I onda, znači, nakon tako nekih, ja nisam skoro ništa niti jela, niti pila, baš je bilo ono grozno. Ja sam mogla da dišem, ne ono baš najbolje, ali znači nisam imala, da kažem da sam imala sa disanjem problema, ali ovo sve, znači tijelo kao da je ništa ne funkcionira. I dolazi mi opet ista stvar, drugo iskustvo. Znači isti skoro proces. Tako manje više isti proces kada sam se ja, znači, probudila, kada sam opet došla u život, došle su mi, znači, šta se, desile su se tri stvari. Znači, na dlanovima imamo mi ove sve linijice i tako to. Sve su se bile izbrisale. Ja apsolutno niti jednu liniju nisam imala na dlanovima. Znači, to je bilo jako, ono, ja sam se prvo plašila, rekao, šta je sad ovo? Onda mi je, izgubila sam sjećanje, znači sve, ja uopće više nisam ništa znala. Kao da sva se sjećanja izgubila koja sam imala i moram priznati da mi je bilo nekih 3 mjeseca potrebno da se uopće vratim, znači da se mogu ono da vratim. I onda mi je došlo, Slađana, ti si poslana tu da dijeliš ili da ono, skupljaš ljude, da dijeliš ljubav, radost i jedinstvo, zajedništvo. I ja još to, znaš ono, kad mi to shvatimo, kad mi mislimo da to shvatimo, ali nije to utjelovljeno. I onda je tako to krenulo, taj put, da sam ja sve više ulazila ka sebi, desilo se toliko stvari u mom životu koje su bile ono wow. Neke su bile i wow, a neke i nisu bile wow. Znaš, ono, moraš da umreš da bi se novi rodio. Doslovno to. Ali kada neke stvari mi želimo i dalje grčevito da držimo, a želimo ovamo novo. Znaš, ono, kao u balonu. Hoćeš da ideš, ali ti držiš. A neću, šta ako mi bude ono teško i šta ako mi bude. E, tako je tako, nešto bilo slično.
I onda sam krenula da istražujem stvarno, povukla sam se, rekla bi skroz, onda sam u jednom trenutku prestala da čitam knjige, prestala sam da slušam druge ljude i tako nekih to godinu dana trajalo gdje sam stvarno morala da pronađem svoj ritam. I tu mi je, znači ja imam jedan glas Miloše koji sa mnom priča. To je jedan ženski glas, ja kažem to je Bog, božanska majka, ona tako znači, komunicira sa mnom i ja čujem glasove, znači imam vizije, vidim slike, i tako te stvari, znači na taj način ja imam tu komunikaciju sa Bogom. I onda mi kaže, božanska majka, kao, Možemo li kasnije u toku emisije pitati nešto, taj glas? možemo, kako da ne, naravno, E, super. god želiš. Samo nastavi, da. Da, i, ovaj, i onda mi je rekla Slađana, znači, moraš najprvo da pronađeš svoj ritam. I onda ja, ok, ali kako da pronađem svoj ritam? I kaže mi, idi trčat. Ja kažem, ok, ja sve pustim. Znaš, ono, dođe ti to, ja sve puštam, idem trčat. Ali, i slušaj, ja sad ono, kao prije, a ja sam ti već ono duže vremena trčala, a prije ono, uzmeš slušalice, muzika, sve ono, znaš, da samo da budeš sa svim tim nekim drugim glasovima da ne bi se slučajno sa sobom srela i sve što ćeš dobiti. Kaže, ne, to ne, to ostavljaš sve doma. Nema mobitela, nema ništa, ideš samo svoje tenisice i ideš trčat. I tako sam ti ja krenula trčat. Ja dobivam prvi dan, ono, znaš, nemaš, ideš sve ono više i više i više drugi dan i tako sam ja svaki dan išla da trčim svaki dan joj znaš šta je sve iz mene izlazilo nekad sam plakala nekad sam se smijala nekad sam vrištala znači ono sve izlazi iz mene ja bih rekla ti svi sve neki entiteti kako se zove sad sam entiteti znači sve neke misli, neki strahovi koji su u svim nekim ladicama bili onako, znaš, i one su se kako ja trčim, spajam se sa majkom zemljom, poslije sam dobila što znači trčanje, evo ja osobno bi svima preporučila trčanje ili hodanje kao terapija. Znači, stvarno, što god imaš, trči ili hodaš, naravno ako se ne može trčati, onda hodaj, ali to je terapija, jer svaki put kada mi stanemo sa svojim stopalima, mi sve dajemo, znači, majici zemlji. Ona to sve uzima, reciklira i opet nam vraća novo reciklirano, znači, volje u nas. I to je taj proces koji sam ja dobila, kako to funkcionira. I to je trajalo, znači, evo, to je krenulo od prošle godine augusta, ja sam krenula trčati, znači sad je već godinu dana. Sad postoje one patike, oprosti što ste prekinuli, one patike sa tankim đonom koje imaju poveznice bakarne sa stopalom i podom. Jesi čula za te patike? I da li trčiš s običnim patikama? Ja trčim sa običnim, znači ja trčim, a te su mi jako dobre, još pogotovo gdje je bakar, mislim da je to super. Nisam čula za njih, ali možeš mi u svakom slučaju poslati da vidim koje su. Ja imam obične, znači Brooks se zovu. I to je ono kao most, jer one su most, ali mogu biti svejedno koje. Eto, možda je to slučajnost, iako nema nigdje slučajnosti, barem za mene. Ali obične su tako. I onda sam ja krenula tako da sve više i više. I znači u 10. mjesecu stojim na prozoru i ujutro, ne znam, bilo je. Znači, prije sam ti ja bila onaj vojnik. Zadnjih 25 godina vojnik. Kako? Pa, kroz to sve čitanje, edukacije, škole, učenje. Znaš, ono, ustaješ u 5 ili u 6, pa onda meditacija, pa onda čitam sat vremena, pa sport i tako to sve stvari. Od silnog tog sveg posla, da ja više nisam znala ni ko sam, ni šta sam, ni što želim. I
To sam ja, ali tek sam to shvatila kad sam pronašla svoj ritam. Tek je onda meni to došlo i da sam ja stvarno rekla, pa čekaj, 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 sve je to super, sve je to odlično, ali sad u ovom trenutku možda mi je bilo potrebno da sve te stvari prođem, zato ja sad ne bih rekla nikome, ej, nemoj ustajati u pet, prekini. Ja nisam za to. Ja sam za to stvarno kada ti osjetiš nešto, kada dobiješ poziv. Samo kada mi dobijemo poziv, pitanje je koliko imamo glasova od drugih, da li ćemo mi njega čuti. E, to je onako jedna mala zamka gdje sam ja upala, gdje sam dobila puno poziva, ali ih nisam čula jer je sve bilo oko mene preglasno, prebučno, znaš ono, hoću ovo, hoću ovo, hoću ono, još pogotovo šta je bilo kod mene, uvijek sam bila jako puno, znači uvijek je ta duhovnost jako bila prezentna. A drugi dio mene, kao da sam blizanac, ali nisam blizanac, karijera, biznis, rast, kako ću još bolje biti, kako još mogu više to, znaš ono, to. E, ja znam kad sam bila već, koliko mi je bilo, 12 godina ili 13, mene pitaju mama i tata šta ću da ti poklonimo za rođendan, ja kažem Rolex. Oni jadni ljudi ne znaju uopće šta je to. E, ja sam ti uvijek maštala sa nekih svojih 10, 12, 13 godina. Ja ću ti biti u New Yorku, ono, kao najbolja autorica i ja ću ti pisati knjige. Znaš, ona, ja sve već vidim svoje ime, kako piše Slađana, tad sam se zvala Grmača Nesa Komando. I tako te stvari. I da još jednu stvar kažem, znači, kada sam ja stvarno krenula da više radim na sebi, kada sam dobila drugo S, jer ljudi koji imaju isto ime i prezime, imaju kao da dobiju dodatna krila. Znači, imaš ti ono dva krila i ti dobiješ još dva pomoćna dodatna krila sa kojima možeš još više da letiš ako znaš. I to, znači, drugo sa komando je meni aktiviralo da može se sve to ono da raste kako je krenulo da raste. I gdje sam sad stala? Ne znam više ni ne, gdje smo bili? Sad sam malo Čini mi se da si počela je ono da nisi da si bila vojnik, sve si imala A ono kako da. E, bravo. strateški i Da, onda e. si jednog jutra stala ispred prozora. E, točno, bravo, hvala ti. I onda sam stala tu i onako ja posmatram mjesec i meni samo dolazi kao ti sad možeš ljude iseljivati, reprogramirat, programirat i kodirat. Ja sad, dežuru, reku, wow. A tako mi je dolazilo i kada je došao IOS Ono nakit u moj život, znači nešto slično, naravno ne na taj način, ali na tako nešto slično, ja ono reku, okej, što se sad dešava? Kako? I sad meni samo dolazi. To, ja sam cijela ujutro, ja ti to pišem, znaš, ono zapisujem, moram ovo ovako, ovo ovako, ovo ovako, ovo, moram ovo reći, ovo to, i ono, dobiješ cijeli kod, kako se to sve pokreće. I onda sam tog istog dana, znači, izlazi iz mene glasovi, ja sam mislila da sam skroz poludila, i znači, baš je ono bilo wow, i tog istog dana nešto sam slušala neku muziku, radila neki ples i na YouTube-u i sad dolazi Atma podcast i dolazi Biljana Kvan. I sad ona tako, ja krenem to da slušam, joj, meni suze idu, ja kažem, pa to je to, ali ja to razumijem, ja sad znam, ja nisam luda, je, znaš ono, ja kažem mužu, ja njega zovem, ja kažem ljubav, ja nisam ipak skroz prošišala, jer on, naravno, mene prati, već smo 25 godina u braku i zna šta se sve dešava. I ja njemu kažem, e, slušaj, meni se to desilo. Znači, već me poznaje da mi se svašta dešava. Znači, to je neopisivo. I on kaže, a dobro, vidjet ćeš, doći će ti zašto, doći će ti odgovor.
I onda sam tako krenula da ulazim u iseljenje i evo sada radim kao iseljitelj. Kako radim? Pa na različite načine. Znaš, ja sam ti jedan tip žene koja je toliko jednostavna. Ja stvarno sve volim što je lagano, što je jednostavno, što nije komplicirano i što možemo našim običnim narodnim jezikom da napravimo i da dokažemo, da ne ulazimo u neke filozofije, u neki jezik koji, da kažem, normalni ljudi ne razumiju ili malo ih razumije, da bi mi izgledali da smo pametniji, da smo možda, ne znam ni ja, naučeniji i tako to. Radim kroz oči, znači kada sam tu prezentno, iseljujem kroz oči. Dok gledam ljude, to se dešava i znači isto ima polaganje ruku, on energija na taj način i naravno sa pričanjem. Znači ja dobijem viziju, dobijem sliku, dobijem kada krenem sa ljudima da ono radim, meni dolaze slike, dolaze mi kodovi, dolaze mi stvari i onda ja to prenesem im šta treba. Odradim to sa svjetlosnim jezikom, znači kodiranje, dekodiranje i eto na taj način da. Jako jednostavno, ništa nije toliko komplicirano. I šta se događa? A reci mi, to sigurno je bolje kada se vidite lično, kada ne bude virtualno. I šta se dešava inače? Šta se događalo kad ti tako dolaze ljudi? Ovako, znači dešava se puno toga. Ja ću ti samo ispričati jednu stvar. Evo, mogu sad od ovih, ali još jednu ću ti drugu. Svejedno je, da li radiš virtualno ili da li, znači, jer energija ona radi, nije uopće ništa sad toliko da kažeš, ej, bolje je kada te vidim, znači, ok, možda kada nekog dotakneš je ono da osjeti nešto malo više, ali nije tu, znači, to se radi na jedan način da je svejedno da li je virtualno ili da li nekog dotakneš. Šta se dešava sa ljudima? Oni osjete jednostavno promjene. Odmah u tom trenutku osjete da im je lakše. Znači imala sam, evo, jednu klijent, ima ih više, ali jednu klijenticu koja je imala je moždani udar i bilo joj je poslije toga jako loše. I onda je imala jako velike strahove da je čak ušla u depresiju. Znači, od tog straha ona je ušla već u depresiju, nije više, manje više ništa mogla, samo je bila doma, ono, plakala i tako, depresivna i nikakva. I radila sam sa njom, znači, samo dvije sesije. Ono prva je bilo da smo se upoznali, znači, krenulo je to kodiranje, dekodiranje. I imali smo još jednu sesiju i nakon toga žena kao preporođena. Znači, ono, krenula je opet da radi, nije imala više te anksioznosti, nije imala više te strahove, jednostavno joj je puno bolje bilo i puno se bolje osjećala. Tako, znači, bila je ta. Onda bilo je nekih, ne znam, nija, imali su neke bolove u tijelu. Onda su imali da im je i to, da kažem, konstantno prošlo. Onda sam, to je bilo prije 5 godina, tada ja još nisam htjela da budem iseljitelj, jer sam se plašila. Znaš, moja baka isto bila iseljitelj i onda, ono, ja sam se nekako asocijacirala, ako ja budem to, onda ću ja biti kao moja baka. I u svakom slučaju, imala sam jednu klijenticu koja je kod mene dolazila na coaching, znači kao radila sam tu metamorfozu, transformaciju izgleda. I ona meni kao kaže, e, Slađana, od moje prijateljice Mali, ima 3 godine i dobio je isto moždani udar i sada leži u komi, ne može, ono kao već nekoliko dana je u komi, ako se ne probudi do sutra, kao moraju sve da ugase te sve sprave u bolnici, znači ono kao Mali će umrijeti. I ja sad, znaš, u jednom trenutku razmišljam, ok, ali kako mu ja mogu pomoći? Mislim,
Mi sad pričamo tu, mali leži u komi, mi ne pričamo, boli me koljeno, boli me leđa, boli me ne znam nija nešto, ovdje je sad nešto stvarno veliko. I ja sama kažem, ok, Bože, ako je to dijete odlučilo da živi, šta ja mogu sad u ovom trenutku da napravim, kako ja mogu, da ono, šta ja mogu napraviti? I kažem, koga mi možeš poslati od svojih duhovnih vodiča, od svojih ono, pomagača. I samo mi dolazi Bruno Gröninga, ne znam da li ste čuli za njega. To je jedan, u Njemačkoj je živio, ali jedan Poljak, znači tako nekih 45. tako tih godina je iseljivao, pa možda je jedan od najvećih iseljitelja u jako je veliki iseljitelj uglavnom. I on meni samo kaže, napravi to. Ja sam to napravila. I gotovo, završena priča. Sutri dan, kaže, dijete se probudilo. Ja ne znam ko je više bio začuđen, ili ja, ili roditelji, oni svi, naravno svi sretni. E, a samo sekund, kada trebaš da napraviš to, kada si gde, kada o čemu moraš da razmišljaš o njemu, to jest da vidiš Ne, sliku. gledaj, Miloše, ovako to funkcionira. Znači, ako je čovječja slobodna volja da živi, znači ja kontaktiram direktno sa Bogom i ja njemu kažem, ako je ta osoba odlučila da živi, znači, pošto sam ja most, ja sam produžena ruka Božja i to ne radim ja, nego sila koja nas je stvorila, sila nas iseljuje. Nisu to niti iseljitelji, niti ovo, ni ono. Znači, to moramo da znamo. Da uopće ja tu ne igram neku veliku ulogu, nego ja sam samo kao ono, znaš, ne znam, imamo ljude koji ne razumiju neke jezike, imaš prevodioca u sredini, i taj prevodioc, on prevodi i on komunicira i sa jednim i sa drugim. Iseljitelji su, ali ništa drugo ne rade, nego na taj način. Oni su samo prevodioci između, da kažem, Boga i između drugih ljudi. Znači, ovo me treba isciljenje, ovo mu je Bog. I ti samo ono, na tebi je kolika je tvoja vjera. Na tebi je, znači, kako možeš pronaći dobrog iscijeljitelja? Pa onaj koji stvarno toliko je prepušten i koji zna da on ništa ne radi, koji zna, koji, znači, kada nešto znaš, to znaš, ti osjetiš sve tvoje biće, svaka tvoja stanica, svaki, sve, ono zna. Kako se to sve dešava, ja ne znam. Ali ja znam ono što znam. I znači, tu se dešava to. I ja sam pitala kako mi možemo ovom djetetu, znači, kako može se ovom djetetu pomoći? Ili ja sam u tom trenutku osjetila da je meni potrebno da, a samo malo, nešto mi se skočilo. Prosti. Vidim i Ja sam čujem, u tom ništa se nije trenutku, poremetilo, da. da, ja sam u tom trenutku osjetila da je meni potrebno, znači, da kao da još netko dođe, jedna treća osoba. U tom trenutku se pojavio taj Bruno Gröninga. Ja sam pitala, znači, šta ja sad treba da napravim? Mi nekad imamo, recimo, da radiš neke molitve, da radiš neke stvari, a nekad ti je potrebno, znači, samo da kažeš šta da napravim? I onda samo. I u tom trenutku, znaš šta se desilo? Tom djetetu on je dobio dah života ponovo. Znači, ovaj što sam ja izdahnula, on je udahnuo u sebe. I tako je dijete oživjelo. Onda, le sad, nakon 2 dana, ono, svi oni sretni, sljedeći dan, dolaze opet od doktora, kao dijete će ostati nesposobno, jer bio je toliko dana bez zraka, znači neće moći ni da priča, možda ni da hoda, oni svi ono u banani. Ja kažem, stop, ja idem opet. Idem opet u komunikaciju s Bogom i kažem, Bože, znači, ovo dijete si rekao da će živjeti,
Ajmo sad da ovo sklonemo, ajmo sad to da dekodiramo, reprogramiramo i napravimo novo. Znači, ja sam već prije 5 godina o tome reprogramiranju radila, dekodiranju, ali ja još tad nisam bila svjesna. I onda, i samo sam poslala ovaj nakit sa brojčanim nizovima za isceljenje, za zdravlje, i mali nakon 14 dana, znači, izašao iz bolnice, sasvim zdrav, sve u redu. I onda, nakon toga, ja kažem, ja ovo neću više. Jebote, meni je ovo. I onda mi samo dolaze oni bolesni, samo mi dolaze, znaš, ono, ja neću. I ono, kako ću ja na njima da zaradim? Kako ću ja da napravim lovu? Znaš, ono, tada sam bila, treba mi novac, sve više novaca, da imam sve te standarde koje želim, ali ja ne želim sa bolesnim ljudima da pravim biznis. Ja ću i dalje furati ovo što drugo radi. Ali nije to zapis moje duše, nije to put bio. Znači, mene je samo pripremalo sve, jer ja sam se cijelo vrijeme odupirala. Ne, ne, neću ja to, ne, ne, neću. A inače, kada sam sa ljudima, znaš, oni svi kažu, ja ne znam šta je u tebi, ali ja se vam osjećam bolje. U tvom društvu, ono, kao da dobijem novi život, kao da se, znaš, ono, kao da staviš neku iskru u meni i onako, kao da me nešto probudi i ja odmah, ono, hoću i ovo i sad i ovo i osjetim da imam snagu i to. I tako se to sve cijelo vrijeme dešavalo. I ja sam, ono, sve mislila, ah, najava, nije, ne, nije to ništa. I eto, znači, sada sam stvarno, kako sam pronašla svoj ritam, mogla sam da osjetim i da čujem zapis svoje duše, šta ona stvarno želi i eto sad radim kao iseljitelj. Tako pomažem ljudima. Tako radim s njima i znači da im stvarno kažem šta je ljepota ovog života i sada bi možda još jednom da odemo na početak kada si mi postavio prvo pitanje kako će izgledati situacija. Znači, mi smo svi imamo svi svoje zadatke i uloge u ovom životu. I sve su različiti. Moj zadatak i moja je uloga stvarno da pokažem ljudima šta je ljepota života. Znači, ta radost, da gledamo sve iz ljubavi, gdje je poklon u svemu. Znači, ne samo da se fokusiramo na ono što ne valja, što nemam pojma, čak i kada te boli nešto. Gdje je ovdje poklon? Znači, gdje je ovdje poklon? Šta se dešava? Kada ti pitaš gdje je ovdje poklon, znači, gdje ti je fokus, tu ide energija. Znači, energija, ona ide poklon, to je pozitivno. Poklon, ono, ti tražiš, mi znamo šta su pokloni. Pokloni su nešto lijepo, što nas veseli, što nas raduje i gdje mi uživamo. Znači, kada ti u jednoj bolesti ili što god da se desi, kad kažeš gdje je ovdje poklon, iako ga još ne vidiš, ja znam sad kada netko izgubi nekoga ili nešto, pričamo stvarno o stvarima koji su teški i ja sam imala isto momente u mom životu koji su mi bili jako teški. I u njima sam si postavila to pitanje, znaš, ono, gdje sam si mogla reći, oh, šta je ovo? Kao, znaš, ono, nema pojma desiti se nešto, gdje je ovdje poklon? Kakav poklon? Šta je ovo? Nema poklona. Ali vjerujte mi, svi ljudi sa koji sam radila do sada u svom životu, a bilo ih je tisućama, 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 znaju to i kažu, Slađana, to je jedno veliko čudo. Samo to trebamo primjenjivati u svemu. Znači, da nam bude to naša mantra. On, šta god da se desi, gdje je ovdje poklon? Šta je ovdje poklon? Eto. Da. Sada, jako interesantno sve ovo što si do sada ispričala. I tvoj život, i to kako si rekla suprugo, ja ću danas umrijeti. I onda to sa tim linijama na dlanovima, to mi je jako interesantno. Kako je to nestalo pa se onda vratilo. Jer onda to što se vratilo sigurno nije bilo nalik na onim linijama koje su prethodno bile. Recimo da ti hiromant neki pogledao
pre i posle sigurno bi ti rekao drugi karakter i razliku neku u sudbini. Ono. Da, sigurno, ja sam ubjeđena u to, znaš, jer recimo prije sam imala jako, ono, bile su, ja kažem, ja sam, iako nisam, kao bauštelac sam bila, znaš, ono, jako su bile formirane, tako moj tata ima i ono, da vidiš, kao, ja bih rekla, kao grube, a sada su totalno drugačije. Ja baš to kažem, sa jedne strane, jako mi je žao što to nisam nikad slikala, ali znaš, kada, kako sam bila loše da ja tu, ne znam, nija tjednima nisam uopće mobitel palila, niti ti je bilo apsolutno ono, znaš, da je to sad nešto posebno. Nisam ja sam se čak uplašila, ono, šta je sad? Nemam ništa. Ja ono kažem svom mužu, oh, Zanija, gledaj sad. I on kaže, ovo je stvarno čudo, šta je ovo? Znaš, i ono kao, Ali ne morale mogu. su biti neke blede, makar linije, nešto je bilo. Ništa, apsolutno ništa, ništa. Znači, apsolutno ništa. Kao da nemaš ništa. Jer gledaj, kada se beba rodi, ona čak ima one kao male, znaš, one, da, on, nisu joj sad toliko, ali ima ništa, apsolutno ništa. Ono, zero. Apsolutno ništa nije bilo. Sve, baš je onako. Ovako. Tako. Da. Zanimljivo. I onda zanima me kada ti dolaze te vizije. Kad kažeš pratim ljude pogledom, jel, gledaš ih u oči i kroz pogled dobijaš vizije i onda ti se spuštaju kodovi, jel? I onda ti možda naići, sad ono, pitala si ovog čovjeka, vrača, jel? Pitala si ga šta bi tu i onda ti on rekao da uradiš, jel? E, posle, ti sama dobijaš vizije šta kad trebaš uraditi. Ja sama dobivam vizije. Znači, vizije su ili riječi koje jednostavno dolaze mi, slike, osjećaj, dolazi na različite načine. Nije kod svih ljudi ih isto. Znači, kod nekih ljudi, ja bih rekla, čak mogu i miris da osjetim, da ono, da vidim, imam onu totalnu sliku kako se nešto, ono, kao da kažem, Čak i ovako no. preko virtualno, sad recimo razgovaramo ili razgovaraš sa klijentom, osjetiš miris, ono, ili ne, miris koji ti nešto kaže, ili... Pa da, znači ja osjetim ili miris ili ono, nekad i zvuk, znaš ono, ovisi o osobi, kod svakog je nekad drugačije. Ima osoba kod kojih na početku ne mogu ništa da osjetim. Znači, ima i takvih osoba. Malo ih je, ono da kažem, stvarno ih je malo, ali kod većine je sad samo dobije i ono, kao, i onda ljudi kažu, Slađana, ti ko da mene čitaš, ali kao, znači, ovo je nemoguće, ti to ne možeš znat. Znači, nema šanse da ti to možeš znat, jer to su neke tajne koje ja čak nikome, nikad ni s kim ne pričam. Ili tako, znači, puno stvari. Evo i ova naša zajednička prijateljica koja me preporučila. Znaš koji sam ja Evo, isto. pozdrav za Katarinu. Pozdrav Hvala, pozdrav. Katarina. I ona isto, znaš, tako koje sam joj neke stvari rekla, ona kao ono, kao stvarno, znaš, ali eto, tako se to dešava. I znači, povodom toga, ja mislim da je to kada si ti stvarno praćen, ono kada ti ne moraš puno ništa da sam radiš, nego ti se samo prepustiš i ona sila, ja kažem sad Bog, može za sebe svako da kaže kako želi. Znači, sila koja nas je stvorila, ona nas iscjeljuje. Ja znam da sam most, da sam produžena ruka i ona radi preko mene. Jer to je moja uloga u ovom životu. Nečija je uloga nešto drugo. Moja je uloga da to. Ja sam samo sada u potpunosti spremna i prepuštam se njoj i na taj način ona može da djeluje. Znaš, ona je već djelovala cijeli moj život u nekim situacijama, ali u puno situacija ja nisam jednostavno htjela.
Zato što sam se plašila toga. Jer znaš, kad ti kažeš da si iseljitelj, ono, ljudi ti daju odmah onaj štembilj i ono kao, ma daj, to je neka vračara, to je neka vještica, to je neka ne znam nija. I još pogotovo, recimo, ova druga moja svrha, moda, modni psiholog, znaš, ono, da izgledaš dobro, i te stvari. I onda, znaš, kad kažeš, jednostavno ne paše jedno sa drugim. To ne, ali u biti da, je, znaš, ono, je, super je, odlično se slaže sa jedno sa drugim. Znači, ne, ja radim i dalje i ove stvari koje sam učila, ali ovo mi je primarna stvar. Znači, ovo mi je primarna stvar i gdje sam stvarno spoznala šta je jako bitno, da imamo koherenciju između našeg duha, duše i tijela. I ako jedna od tih stvari ne radi, ne može i isceljenja koje god pravimo mi, to su samo oni kao bajpasovi, ono, bude neko vrijeme, pa onda opet se, znaš, to, ali kada stvarno mi uđemo u tu koherenciju, da ljudima, da stvarno spoznaju tu svijest, da budemo i u tijelu, znači da sve tri stvari rade kao ovaj, onaj, kao Rolex, kao švicarski sat, onda to funkcionira na veličanstvene načine i možemo da napravimo čuda, stvarno čuda, jer mi ljudi smo čuda. Mi smo tolika čuda, mi tražimo čuda negdje vani, pa ovo mi se nešto, a u svakom trenutku koji imamo, to je jedno veliko čudo. Samo to trebamo spoznati. A to se najčešće spoznaje kada se ugasi taj ego, to jest taj unutrašnji dijalog koji non stop nešto promišlja, razmišlja, ima neku logiku kako ću zaraditi, kako ću ovo, hoću li opstati, hoće li ceo svet da sada nestane pod ovim nuklearnim ratom. Jao, što će biti? Pa sad ta sekiracija, jao, svet će nestati, kao da sad tu, a ko će nestati u suštini? Pa to se taj ego boji za sebe, jel? I onda taj, kad kažem to, mislim taj unutrašnji dijalog, kad se to malo zgasne, onako utihne, i onda se dobijaju te, ajde kažem, vizije Konsekvencije, iz unutrašnje intuicije, jel? da, baš tako. Mislim, to si stvarno jako lijepo rekao, jer kada stvarno, evo, kada sam ja u potpunosti mogla, i nisam ni ja još, da kažem, ono, sve da je, ali stvarno, svaki dan osjećam da je sve bolje i bolje, bolje i bolje, kada spoznaš da si ti ništa, a u biti sve. Da si sve i ništa. I da je ljubav sve i da je sve ljubav. I onda stvarno kreneš da gledaš na jedan drugačiji način. Kreneš da gledaš ljude drugačije, kreneš da gledaš svijet drugačije, kreneš da gledaš životinje drugačije. Što god da ti se desi, opet gdje je taj poklon. Znači, doći do toga nije lako. Moram da priznam da nije lako. Ali u biti je toliko lako to sve. Ali doći do toga je stvarno jedan veliki proces. Ja mislim da svi Treba mi... se umirati nekoliko puta. Pa, Po mogućstvu. milion puta, ne samo nekoliko. Jer, znaš, ono, nisu ti kao onaj luk i onda samo imaš one sve od luka, tako sve jedno po drugu skidaš te slojeve. I stvarno svaki put umireš, da bi se novi rodio, da bi se novi preporodio, i onda da stvarno vidiš ti tu ljepotu. Znaš, ono, evo, baš sam A ljudi imala... se plašu umreti. Plaši Da, se to. zašto se meni Smrti de... svog ega. Da, znaš što se meni desilo nedavno? Idem trčati i sad prelazim ovako preko one cebre, onaj... Nešto sam... Prelazim preko cebre i sad je jedan auto stao, a ova druga žena, ona nestaje. Ja sad gledam, ujebute, reko, sad će me, gotova sam. Znaš, ja sad vidim,
on sad ću past, noge već otišle, glava, i, a ja su, znaš što se uvijek najviše sam se plašila? Da mi neko ne bi zube izbio. E, meni su zubi toliko bitni. I on, neko je ovaj, samo da mi neće zubi. Znaš, oni film se dešava i ona ono stane, sakoči, kako ona prekočila da sam se ja u jednom trenutku kao zaledila, ali, ej, vidim, iz mene izlazi, kao jedan dio mene izlazi iz mene. Znaš, ono, gleda si Matrix i tako, ono, uš, u tim milim, ja vidim i to. Ja kažem, oh my god, znaš, i onda ja sad u jednom trenutku kažem, sad ti opraštam. Kaže Bog, ma nemaš joj ništa oprostit. Nemaš ti nikom ništa oprostit. Zašto joj opraštaš? Nemaš šta da opraštaš. Sve u redu. I sad ja samo ono se sklonim sa cebre, znaš, da malo dođem sebi. I onda ja shvatim, ja kažem, ženo draga, oh, hvala ti, pa jedan neki je entitet, nešto je izašlo iz mene. Znači, na taj način, jer nekad ti, da kažemo, entiteti ili tako neke stvari, ili jedan dio ega naše koji je toliko ono, aha, grčevi, mora se da, nekad se moraju neke stvari otklonuti, da li kroz neku tešku bolest, da li kroz neku operaciju ili često se puta i dešavaju i takve stvari. Ja kažem, joj, hvala Bogu, nikome ništa nije morao operirati, znači na taj način, ok, malo sam se uplašila, ali sad me žena oslobodila. E, znaš šta, ja sam ti onda bila kao ona ptičica, ja sam ti trčala dalje kao da se ništa nije desilo. Ne, Znači, ovo je super kad si rekao, ja joj opraštam, ma nemam joj šta za oprostiti. Mislim, to je vrh što si rekla, da. Ta spoznaja ono. trenutna, to je super. Da, jer nemamo mi, znaš, jer Jer šta ti to znači, ja joj opraštam? Znači da ti negde u suštini misliš da je ona zgrešila? da. I onda kad shvatiš, znaš, da smo svi jedno, da sam ja ona, i onda, čekaj, moglo se to svima desiti, znaš, ono, isto tako, ja nekad sa mužem, on kaže, ono, još pogotovo kad vozimo, joj, vidi ga, taro. Ja kažem, ma ljubav je meka, pa ništa nije strašno, ma pusti ga, pa gledaj, jesi ti napravio ikad jednu grešku? Jesam, okej, okay, dobro, i tako te stvari, znaš, ali to je, učimo se, ja kad se sjetim sebe prije 15-20 godina, najradije bi, znaš, nekog na ulici, ono, šamar, to, zašto si takav, to, i, znaš, ono, želimo da svih popravimo, pa ne možeš ti mene popraviti, pa ja sam ona perfekcija Boga, pa nećeš ti mene da popraviš, ono, ili ko će mene, zašto ja da tebe da popravim? He, recimo, isto kad radim ja sa ljudima metamorfozu ili transformaciju, mi nikog ne popravljamo. Mi samo, znači, onu modelaciju koju nam je Bog dao i samo vidimo što može se tu još bolje na. Mislim, ne sad kao osoba, nego, nemam pojma, sad ti frizura, nije ono da kažemo, ok, može da bude još bolja. Ali ne sad da mi nešto popravljamo, ne moramo mi nikog ništa popraviti. Sve je to u redu. E, ajmo sad da pitamo glas. Šta će nam reći? Ja bi imao dva pitanja. Evo, Ajde. šta bi unutrašnji glas rekao za profu? Kakav je profa? Ko je to profa? Šta će biti s tim profa podcastom? I sa YouTubeom inače. I drugo pitanje, ono, što je bitnije, jel? Šta će biti sa ovim svetom, recimo, 2030. godine? Hoće li se još više ukalupiti ljudi? Hoće li taj sistem još više produžiti svoje pipke i uz pomoć te one agende 2030 i drugih ovih agendi, zelene agende i tako dalje, gde se to tačno vidi sada, to nastojanje uz pomoć veštačke inteligencije, ta čelična ruka kontrole još više spusti i ukalupi ljude. Da napravi ljude bez emocija. Ovdje sam sad svašta nešto rekao, ali to sve stavljamo u jedno. Hoće li ta svetska vlada imati sve jaču kontrolu nad čovekom i hoće li još više ograničiti našu slobodu? Da li dolazi bolje vreme po tom pitanju ili ne? Naravno da nam dolazi bolje vrijeme. Znači, definitivno nam dolazi bolje vrijeme. I sve što pokušaju,
I sve što oni žele, radit će oni to, ali ćemo uvijek mi biti inteligentni od njih i nećemo to dopustiti. Neće Bog dopustiti, Bog u nama to neće dopustiti. Ljudi će se sve više buditi i ljudi će se sve više povezivati. I znači, kako, šta mi dolazi? Ja sad osjetim, znači vidim srca ljudi i kako iz naših srca ide ta energija, kako se mi povezujemo jedni sa drugima. I ima ovih koji su uplašeni, koji ti ljudi će ići definitivno, znači oni će jednostavno nestajati. Znaš ono, kao kad uzmeš gumicu i izbrišeš, tako će se to dešavati, ali ova energija u srcu, ona će se sve više povezivati i znači mi ćemo nju jednostavno slati i širiti po cijelom svijetu, jer nas sada sve više i više ima. To, znači, to je za to globalno. Sada kada o tebi, ja vidim da tebe čeka još nešto drugo. Ovo će ići, ali ti se pripremaš za nešto drugo. Ovako, vidim jednu spiralu. Znači, vidim jednu spiralu i znaš, kad zamisliš sad je spirala tu i ti si sad negdje na polovini te. Znaš, i ovako se sve više i više penješ. Ja ne znam da li ti imaš u planu nešto izgraditi. Ja vidim neku materializaciju. Znači, neće to samo biti virtualno što radiš, to će i dalje ići i funkcionirati super, ali nešto će se materializirati. Znaš, ja ne znam da li ćeš imati neke svoje produkte ili ćeš imati neku instituciju, neku školu, to sad stvarno, ali znači vidim neku materializaciju i jednostavno ćeš još više porasti. Ima još neke stvari koje trebaju se onako malo i to se treba malo onako sa strane sklonuti, ali ti se penješ, znači penješ se spiralom gore i to ti je dobro što si ušao u taj vorteks, u taj božanski vorteks, znači i gdje se stvarno samo više i više ono gore se penješ. Eto, to je to što mogu definitivno za tebe da vidim i za ovo globalno. Znači, bit će toga svašta, ali u biti bit će uvijek za naše najviše dobro. Biće za puno, za ljude koji stvarno rade na sebi i koji su se krenuli da bude. Ovi drugi bit će i njih koji će se jednostavno samo brisati. Samo će ići i napuštati ovu zemlju kroz bolesti, znači strah je još više obuzeo, evo šta još više mi dolazi, pluća, karcinom, takve te sve stvari, znači kralježnic, leđa, zglobovi, takve isto, to mogu isto da vidim, jednostavno ono kao neka zakočenost, kao nešto što što nas onako drži kao zakamenjeno, znaš. I evo, mogu ako želiš, možemo da napravimo isto, da malo to sklonemo, da jednostavno na pročistimo put, da pročistimo energije i svi one blokade koje se nalaze sad u sistemu. Znači, ja ne radim samo na jednoj bolesti, ne radim samo na, nemam pojma na čemu, nego radim na cijelom sistemu. Jer kada se nešto desi, cijeli sistem je u banani ili u pola banane ili kako, ali znači ima greška u sistemu. Kao kada programiraš kompjuter, znači ako je greška, imaš samo ono, ništa ne radi. E, tako je i kod nas. Pa eto, ako želiš, mogu da pustim jednostavno nekoliko kodova da nas onako malo pročisti, da nas raščisti, da naše sisteme oslobodi od sveg onog sada što smo mi spremni u ovom trenutku da otpustimo. Znači, jer ima neke stvari koje sad još nismo spremni da otpustimo, ali za sve ono
što smo spremni da otpustimo, mogu jednostavno da spustim nekoliko kodova i da eto tako donesemo to iscjeljenje svim ljudima koji će se ovo pogledati i onim ljudima koji se neće pogledati. Znaš, sve ovo što mi radimo, sve ovo što ti radiš i radiš to veličanstveno, moram ti priznati, i oni ljudi koji ne vidi tvoj podcast, znači i oni u Africi, Južnoj Americi, i do njih dolazi ta energija. Oni ne znaju o čemu se točno radi, ali ono što sam rekla, ta povezanost sa srcem, ona jednostavno ide, to su one niti koje mi puštamo. I evo, očito je i to razlog zašto sam ja danas tu, da se tako ujedinimo i da ti znaš još više, znači dobrobit koju radiš, da to ide u srca drugih i koji ne pogledaju emisiju ili podcast ili iz kojih god razloga, jednostavno što možda ne znaju za tebe, da znaju sigurno bi pogledali. Da, pa drago mi je što si ovo sve ispričala. U suštini jeste prisutna neka ideja još od pre 2 ili 3 godine da ja oformim taj neki institut koji bi bio u prirodi nadomak grada ili tako nešto, gde bi okupio te nekoliko tih da ljudi E, doći koji ću ti ja, samo da znam, bit ću ti gost. može, može, pa da, vidjet ćemo, neka ide kako ide, a do sada ja zaista nisam ništa radio po pitanju materializacije ovoga svega. Čak svaki put i sa svakim gostom ja ostavim njihove kontakte u opisu. Moje nekad pomenem, nekad ne. Uglavnom, subscribeujte se na YouTube i tako da ništa nisam ja radio. E sad, vidjet ćemo. E, imam i tu nešto ću ti reći. Možemo poslije o tome pričamo. Reći ću ti tu isto što bi se spustilo vrlo rado. Ajde, možda nešto nije baš za svakoga. Pa nije. Ajde. Znaš šta? Ovako, još jednu stvar koju sam ja stvarno evo, rekla bi, u ovim dugim godinama koje radim stvarno jako puno, nisu sve stvari za svakoga i to sad ono, znači, nekad malo zvuči, ali neke stvari, znači, nisu čak ni za tvoju suprugu, ni za tvoju mamu, ni za tvoju sestru, ni za tvog prijatelja. Neke stvari, znači, stvarno moraš da znaš sam i da se one mogu materializirati. Jer gledaj, kada jedno dijete se začne, znači, ok, to roditelji žele ili ne žele, znaš, ima jednog i drugog, ali znači, to začeće se desi. I to prvo niko ne zna, ono, samo Bog zna. I onda poslije, kada je žena trudna, ona onda kaže da je. E, a mi puno puta, ja sam svojih toliko stvari jednostavno srušila. Ja sam toliko bila, znaš, ja sam ti, ono, tip, toliko sam iz mene, ono, sve pršti, vršti, i ja bi svima pomogla, ja bi svima sve zagrlila, sve ljubila, ja, znaš, ono, sve, i svima bi ispričala, ej, to, tako, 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 i onda se to sve ispuše, rasprska, nemam pojma, i onda se na kraju ne materializira kako bi se trebalo materializirati, i onda čovjek ostane tužan. Zbog toga neke stvari je jako bitno da stvarno zadržimo za sebe dok barem taj projekt ili tako nešto uđe u neku materializaciju da se ono može i onda možeš o tome pričati. Neke stvari mogu, ali neke stvari, evo ovo je moje iskustvo koje mi je stvarno, koje bi rekla zlato vrijedno, znači ono, ništa, zadrži i kad bude onda, onda ćemo reći šta se, ali imam tu nešto reći ću ti. Jako ću ti se svidjeti. Ajde, drago mi je. A sada možeš spustiti te kodove, jel? Mogu. Ajde. Ajde. Ajde, možemo onda sada. Samo da se
Ako hoćete, možete zatvoriti oči, ne morate, kako god. Znači, jednostavno, samo se opustite i samo dajte sistemu da sve ono što osjeti, što primi, što se dešava, da bude uvijek za naše najviše dobro i dobrobit svih. Haram annamawaha. Ašarana namawaha, rana namawaha, agarana namawa, aha, anamara rana namawaha, aša, arana namawa, aharana namawa, hararara rana namawa, enimini minaha, isimigarana namawaha, ara, Akana nana mawa, egrene mawaha, eshirini ni mewa, masharara nana mawa, hara nana mawaha, Esirene ni mewa, esirene ni mewa, akara nana mawa, ala nana kana nana maha, nana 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 maha, nana kana bala nana, esime ni me, wishigara nana mawa, hara nana nana, hara nana, wa, esh, nana nana mawa, esh, I sada pitanje za gledalce. Eto, kako se osjećate? Ostavite komentar dole. Kako se osjećate? Ostavite komentar. bilo bi mi stvarno, ono, slobodno napišite kako se osjećate, šta se dešava u tijelu. Kako se ti Hvala. osjećaš? Super. Mislim, generalno ja se osjećam jako dobro, počeo od pre, recimo nekih 5-6 meseci kad sam imao, ajde da kažem, jednu blizak susret sa smrću, pa poslije drugi i tako. I kad su neki strahovi onako se razvejali, pa od tad se osjećam prilično bolje, znaš. No. Tako da, generalno se osjećam dobro. Mislim, to se i vidi, evo, recimo, pogledajte sad intervjue od pre 5, 6, 7, 8 meseci, pa vidi se to po očima, i čuje se po glasu i to. I drugo je sad, tako da. No. Ali ovo je, mislim, meni je skroz okej. Okay. Gledaj, nije, znaš šta se ovdje dešava? Znači, možda neko će nešto osjetiti, možda neće ljudi puno ih osjetiti već odmah, ali znači, to radi ono kao kada ti programiraš, da kažem, kada programiraš kompjuter, znaš ono, ti ne osjetiš odmah, ali, znaš ono, ne osjetiš nešto, ali radi i Pa tako se... recimo, evo, senzacije koju sam imao kada si počela, to je ovde, recimo, nešto sam osetio u bradi, onako malo kao neku, ne jeza, nego ona, kao da se naježiš, tako nešto. Eto, Da, to sam ali osetio. da, Ali očito si prijelo u onda ti suštini se sve. otpustio neki dio tu, znaš, jer mi svi držimo, a ne samo to, a evo što mi dolazi, gledaj, znači zubi, preci, tako to očito je u tvom sistemu su bili tvoji preci isto jako, imali su jako dominantni i da se tu nešto, ono, znaš, da se tu nešto dekodiralo, da se tu nešto transformiralo i otpustilo i oslobodilo u biti, ako si imao tako nešto. Moguće, moguće. Vidi, vezano za ovaj intervju od samog početka, meni se svidela tvoja energija od starta
I drago mi je što smo snimili i drago mi je što će eto publika imati. Ovo je prvi javni nastup tvoj, tako slađeni? Pa ovako malo veći je, mislim imala sam ja u nekim drugim, ali većinom je bilo na njemačkom ili tako to, ali evo ovi naš malo veći jeste. Pa dobro, sad ćeš ti još tamo gostovati i ovamo i onamo i možda opet kod profe kroz neko vreme i tako. Vrlo rado. Bilo je lepo. Evo, gledocima još jednom ću reći, ostavit ću dole Slađanin kontakt. Evo, ti možeš reći Facebook, Instagram ili... Može, radije Instagram, ja ću ako mogu isto. Sad trenutno, da, Mail Instagram adresu i ili kontakt telefon, što da, god. da, da, tako to i onda mogu se javiti vrlo rado. Eto, to ću ostaviti ja. Ispod tih kontakata imate moje društvene mreže, pa zapratite profu da biste vidjeli ovakve i buduće emisije. I da, subscribe na kanale Prof Podcast i Prof Podcast 2. Još jednom pozdrav za Katarinu koja nas je Katarina! spojila. I eto, živi, zdravi da ste i vidimo se u jednom od sljedećih intervjua. Hvala, Slađana. Ćao. Hvala tebi.